A što se sirot ne stvoriš pa ti? Bege be, ajde. Ora ti, ajde. Treba da pričaš. Pa kako da radim ja? Če mi kaže li neko da počnem ja? Ono i ljudi da mi kažu ne vidim ništa od ovih reflektori me zaslepili. Ajde bre, ti treba prvi da oratiš. A ne, ti prvo oratiš, ne ja. Te kad su rekli da ti prvo oratiš? Ono može do jutra te kada stojimo i da... Ovo. Izvinite, gospodine! Možemo li da granemo? Može! Dragi gledaoci! Dragi gledaoci, mi smo Slavica i Slavko. Kako sam, mi smo Slavica i Slavko? Ne, mi smo. Ja sam Slavko, a ti si Slavica. Ili nam te kar rekao što dobro, da kažemo? Dobro, nemoj pa ti da mi komanduješ sam. Ja sam Slavica. Ja sam Slavko. Moj suprug. Mi vas pozivamo da novogodišnju noć provedete... Provedete? Dobro, provedete uz novogodišnji program televizije Pi kanal. Mi smo sigurni da ćete... Ja sam sigurna da ćete se svi, da ćemo mi da se lepo provedemo, da ćete se vi lepo provesti uz novogodišnji program Pi kanala. Eto, gledajte nas 31. decembra od 21 sat. Hop, ni na tam, ni na vam, pa u Pi kanal. Gotovo li je to? Pa ne znam, svetlo to još gori. Mi ako treba još nešto da kažemo, mi će kažemo. Dosta, pre Slavice, kako to radimo više. Sve sam se preznujel, cel sam mokar, živi su me sramovizeli. Ajde bre, dosta, sad sam došla pa ko zna kada na televizor da izlesne me. Znaš i kvo, ti si jedna glava sto jezika. Pa gde Slavko sad kad